Izađi iz mase, da za tebe zna se. Izađi iz mase, da za tebe zna se. Dragi prijatelji, želim sve da vas pozdravim za početak. Nadam se da se sada bolje čujemo, pošto sam stavila mikrofon. Primetila sam da ton nije baš najsjajniji kada preslušavam ponekad, kad to uradim, kad preslušavam na, sa YouTube-a svoje snimke, pa čujem da to nije baš najbolji zvuk, tako da sam, nadam se da ću sa ovim malo popraviti taj ton. Svakako da planiram da popravim i sliku sa nekim novim, boljim uređajem, ali o tom potom. Smatram da je ipak sadržina onog što pričam prioritetnija od zvuka i od slike. Tako da, eto, za početak svakako želim da vam se zahvalim što nas pratite, što nas podržavate. I za sve vas koji želite da pomognete, svakako možete to učiniti tako što ćete uplatiti neka sredstva, dakle, da li na devizni ili na dinarski račun Pokreta Živim za Srbiju. Imate račun ispisan na sajtu. Svaka pomoć je dobrodošla i svaki, naravno, dinar je dobrodošao, tako da u to ime, eto, i pozivam se vas koji želite da pomognete, koji, recimo, možda ne možete fizički da pomognete, recimo, ne možete da izađete na teren ili da budete kraj štanda Pokreta Živim za Srbiju, ali, eto, recimo, želite da učestvujete u ovoj borbi na takav način. Želim se da vas pozovem 3. aprila da svi zajedno izađemo na izbore i da podržimo našu doktorku Jovanu Stojković, koja će biti na listi suverenista. Ovo je zaista, ajde da ja kažem tako, možda čak i poslednji put da možemo da se na ovakav način borimo i da se izborimo sa ovim stvarima koje nam se dešavaju. Zašto kažem tako? Kao prvo, jasno vam je da oni konstantno brzinom svetlosti menjaju i uredbe i zakone i Ustav Republike Srbije. Sutra, preksutra će se dovesti zaista u pitanje i naše pravo glasa, da mi glasamo za nekog. Dakle, mi sad imamo jedan problem koji je, dobro, opet kažem, svaka generacija, sad će neko reći, svaka generacija misli da je njihov problem najveći u istoriji. Daleko od toga, ali moramo da razumemo suštinu i težinu našeg problema i situaciju u kojoj se nalazimo. Ja sam ubeđena da nikada društvo u Srbiji nije bila pred ovakvim problemom pred kakvim je sada. Ako ćemo objektivno da pogledamo sve stvari i sve aspekte i da se udubimo u problematiku svega ovog što nas okružuje, onda možemo da izvedemo upravo samo taj zaključak. Nikada se u istoriji nije desilo da vi uredbom ograničavate osnovna ljudska prava koja su zagarantovana međunarodnim konvencijama. Dakle, to su sad neke stvari koje nisu postojale nikada u istoriji. I ako je bilo nekad nekih, da kažem, nemira i razaranja, to su bili ratovi, ali onda se otvoreno znalo da je rat i onda su ljudi shodno toj situaciji mogli da reaguju. Mi danas imamo jednu prikrivenu situaciju pod velom zaštite zdravlja i zaštite ljudi, a kao što vidimo, ljudima nikad gore. Dakle, moramo da razumemo problematiku i podmuklost onih koji upravljaju i svetom i našom državom na kraju krajeva, ali i celom ovom nakaradnom politikom. Dakle, ovo je zaista jedan poslednji čas da se mi svi razbudimo, otreznimo, kako god hoćete, i da se uključimo u celu ovu priču. Ja razumem da nije lako, razumem da ste razočarani, razumem da je dosta vas letargično i da naprosto smatra da tu nema sad nekih rešenja. Ali moje mišljenje je da svakako, ako pogledamo sve to, sve opcije koje imamo, svakako da rešenje nije da ćutimo, da budemo umorni, uspavani i da sedimo kući. To je moje negde mišljenje i kao čoveka, i kao majke, i kao advokata, i kao, mislim, dakle, to je jedno moje opšte mišljenje. Smatram da je sad trenutak da podržimo dr. Jovanu Stojković da uđe u taj parlament kako bi se njen glas čuo, njen glas razuma, i da
ona prosto uđe tamo kako bi mogla celu ovu temu i celu ovu, da kažemo, i strategiju, ove ciljeve upravo tamo da iznosi. Nama zaista nema druge. Ja ne vidim neko rešenje. Ukoliko vi imate neko rešenje da ponudite i ukoliko možete da ga realizujete, sve to dobro, sve to, onda treba to krenuti, raditi i delati u tom smislu i svakako da ću vas i ja podržati u tome. Dakle, ukoliko imate neko bolje rešenje da se promeni ova situacija, podelite sa nama vaše predloge. I naravno samo konstruktivno, nemojte samo ono, to treba na ulicu, a onda kad treba da se izađe na ulicu, nema nikog. Dakle, moramo biti realni i racionalni i razumeti situaciju u kojoj se nalazimo i da li uopšte mi imamo načine da to rešimo na takav način kao što ste zamislili ili kao što neko od vas zamislio. Moje mišljenje iskreno je da zaista mi možemo da promenimo nešto ukoliko dovoljan broj poslanika koje mi izaberemo i koji su čestiti i časni, a takvih će biti na listi suverenista, ukoliko određen broj, dovoljan broj uđe u taj parlament. Duboko verujem da se može nešto promeniti. Na kraju krajeva, vi ukoliko imate određen broj poslanika i određen broj mandata, drugačije se priča, dakle kada se formira vlada i kada treba da se imenuju ministri. Tako da, smatram da svakako treba podržati doktorku Jovanu Stojković i te vas molim da svi zajedno izađemo na te izbore 3. aprila. Koliko god da ste umorni, iscrpljeni, koliko god da ste razočarani referendumom i svim stvarima, jasno nam je da mi moramo da vratimo institucije narodu i da mi moramo da imamo konačno, da mi moramo imati konačno ljude koji će zaista zastupati najbolje interese svih nas. To nije šala. Vidite, biti poslanik i raditi, da kažemo, imati tu funkciju je vrlo odgovorno i vrlo ozbiljno. Ovo što su oni to isšarlatanizovali tako, pa vidimo u Skupštini sedi, da ne komentarišem sada ko sve, jel? Ali to svakako da nije dobro. I svakako da ukoliko ovakva situacija ostane, oni će moći svaki zakon i da donesu i da ga ukinu i da rade neke stvari koje možda ja sad i ne mogu ni da pretpostavim. Ali bitno je da se odazovemo zaista onako pameti, što bi se reklo, i da prihvatimo taj poziv kao nešto što je potrebno i što je neophodno i što je naša obaveza. Dakle, naša obaveza je da branimo naša prava i prava naše dece. Tako da evo, sve vas molim da zaista izađemo 3. aprila na te izbore i svakako možete da se, bilo bi naravno dobro da se što više vas javite, da budete kontrolori na mail kancelarija@zimzasrbiju.com. Ja duboko verujem da ćemo se izboriti sa svim ovim što nam serviraju i sa svim ovim što nas je snašlo. Eto, do pobede, sve vas mnogo pozdravljam, pa se vidimo nekom drugom prilikom.